Slažena, dolazite kao predstavnik ekumenske humanitarne organizacije. Možete li nam najkraće reći koje su humanitarne oblasti koje su predmet rada vaše organizacije? Naša organizacija postoji 28 godina i negde od 93. je pretežno orijentisana ka marginalizovanim grupama. Bilo da su to osobe sa invaliditetom, bilo da su to siromašne romske i druge porodice koje pripadaju osetljivim grupama. I uglavnom naši projekti gledaju nekako da daju odgovor na siromaštvo i na unapređenje onih uslova koje bi drugima olakšale na neki način život svakodnevnice. Ili kako, na koji način prepoznajete potrebe tih porodica ili pojedinačno osoba ili po nacionalnom osnovu, kako već definišete te projekte, kako, na koji način se prepoznajete projekte? Pa mi nekako gledamo da odgovorimo na siromaštvo pre svega kroz naše projekte i uglavnom su to projekti koji se tiču socijalne inkluzije. Takvi projekti su uglavnom, baš što se tiče naše organizacije, finansirani bilo od partnerskih organizacija koje su u inostranstvu, u drugim državama, bilo da mi apliciramo na projekte EU fondove ili druge fondove, lokalne fondove u Srbiji, i na taj način zapravo gledamo da kroz naše znanje, naše iskustvo usmerimo zapravo i sredstva i aktivnosti tamo gde je najpotrebnije. Zapravo nas siromaštvo nekako opredeljuje ka ljudima kojima mi pomažemo. I to je svih ovih godina unazad. Tako je. Koliko godina postojite. Koliko je sada ta, recite mi, potreba veća u odnosu na onaj period kada ste krenuli za rad? Pa nekako, pazite, svaki period je za nas izazov. Recimo, mi smo imali najviše humanitarnih aktivnosti kada su bile velike katastrofe humanitarne. Bilo da je to rat u okruženju, bilo da su to poplave. Recimo, bili smo jako aktivni tokom poplava i zaista smo doprili do mnogih porodica. Uglavnom smo birali one porodice koje nekako zaobilazi društvo, da kažem. I recimo sada poseban izazov je situacija koja nas je zadesila usled pandemije. Kako koja kriza donese neku nevolju, mi tako gledamo da nađemo adekvatan odgovor na makar da ublažimo ono što je posledica bilo kakve katastrofe. Sada posebno u ovom periodu je to pandemija, kada smo mi imali zaista puno aktivnosti i kada su u pitanju te neke hitne humanitarne akcije u smislu podele paketa hrane, higijene, uglavnom su to bile osobe koje su nemoćne, stari, bolesni, romske porodice koje žive u naseljima, u nehigijenskim naseljima, uglavnom su nam oni kojima je najpotrebnije u tom momentu bili grupa ljudi na koje smo se mi usmerili naše donacije koje dobijamo na način da raspišemo apel, onda se partneri i druge organizacije jave i eto, na taj način mi zapravo dospemo do ljudi. Pitala, pominjete za vreme rat i u tom periodu. Kako, na koji način ste isto tada u tom periodu pomagali ljudima? Kako ste definisali kome je šta hitnije, da kažem? Pa znate kako, mi i dan danas osjećamo te posledice. Ako je raspisan poziv ili bilo kakva vrsta projekta koja se tiče bilo kakvog unapređenja ili rada sa ljudima koji su izbegli tokom rata ili koji su raseljena lica, onda mi naše projekte usmeravamo na njih. Kako dolazimo do njih? Pa mi imamo partnere i na nacionalnom i na lokalnom nivou i na taj način sarađujemo sa Komesarijatom za izbegla i raseljena lica, sarađujemo sa ministarstvima, sarađujemo lokalno sa opštinama. Zapravo mi uglavnom kroz naše projekte raspišemo poziv i opštine se jave na naš poziv ukoliko vide da takav jedan projekat je dobar za njih.
Recimo, puno se radilo, ako govorimo o ratu, ljudi koji su izbegli su negde registrovani. Ako govorimo o povratnicima, takođe ljudi koji se vraćaju negde su registrovani. Znači, bitno je to partnerstvo. Bitno je da vas prepozna i država i lokalne institucije kao neko ko je dobar partner i ko posao zaista radi dosledno i kako treba. I onda vi lako dođete do ljudi koji su u potrebi. Naravno, mi kao organizacija imamo možda drugačije kriterijume. Mi ćemo radije podržati porodicu koja je siromašnija u odnosu na onu koja će se lakše snaći. Pretpostavljam da je bio veliki broj porodica takvih, zbog toga i pitam. Naravno, da. Nažalost, uvek su naše mogućnosti manje u odnosu na potrebe i to je negde pravilo, ali evo, činjenica da postojimo 28 godina govori o tome da smo nekako malim korecima, ajde da kažem, negde dospeli do ljudi kojima je, ajde da kažem, najpotrebnije. Nismo mi jedina organizacija koja radi ovakve projekte, postoji niz drugih humanitarnih organizacija, mi svi negde sarađujemo, mi se svi negde srećemo, razmenjujemo i iskustva, ali isto tako nekada, recimo, i preklapamo aktivnosti, to jest upoređujemo ko šta i kome pomaže, da prosto ne bi došli u situaciju da se jednoj porodici pomognu tri organizacije, a do nekog nije došla ni jedna. Tu smo, recimo, kada smo imali veliki projekat poplava, recimo, nama je ključna bila kancelarija za poplave, vladina, koja je osnovana pri vladi, koja je sve organizacije koje su bile aktivne i pomagale u toj katastrofi upoređivala podatke. Mi smo podatke dobijali od njih, ali partnerstvo na lokalu sa opštinama nam je isto tako jako bitno. Mi tu nekako dobijamo najviše informacija. Centar za socijalni rad nam je ključan u svemu. Ako iko zna gde je problem, onda je to centar. Radnice uglavnom su žene, bar po našem negde iskustvu, jako dobro poznaju svaku porodicu, jako dobro znaju da nas usmere, a onda je na nama. Mi, bar generalno projekti kojima ja koordiniram, je praksa da zapravo odemo na teren i uđemo u svaku kuću, svaku porodicu i upoznamo ih i lično. Nemamo prosto taj otpor da odemo u neko naselje, da odemo u bilo koju porodicu i uverimo se na licu mesta da je to zaista tako. Nikad to nije samo poverovat ćemo listi ili papirima koje nam je neko dao. To, da, lista je dobra, ali mi ćemo ipak izaći na teren, upoznati se s tim ljudima, razgovarati i utvrditi prioritete. Zato što, nažalost, potrebe jesu velike, mi nismo toliko veliki da možemo dopreti do svih, ali imamo neke kriterijume za selekciju koje ispoštujemo i obično to bude, bude dobro na kraju, da upravo pomoć dođe do onih kojima je zaista potrebna. A recite mi, posle ovoliko godina, da li još uvek ima porodica koje su izbeglice i kojima pomažete? Naravno, prošle godine smo pomagali izbeglicama u jednom velikom evropskom projektu koji se zove Regionalni housing program. Mi smo bili, ajde da tako kažem, partner jednoj lokalnoj organizaciji i dobili grupu izbjeglica kojima smo, recimo, pomagali da ugrade građevinski materijal u svoje objekte kako bi unapredili svoje uslove stanovanja. Ono što je u spektru vašeg rada je i školstvo. Tako da trenutno se sprovodi projekat za potrebe adaptacije jednog kabineta u osnovnoj školi Olga Milošević, na kome isto i vi radite i učestvujete. O čemu je reč? Tako je. Zapravo, ja koordiniram projekat koji se zove Socijalna inkluzija Roma i drugih osetljivih grupa u Srbiji, koji je počeo 2019. a završava se 2022. godine. Opština Smederevska Palanka je jedna od 11 opština koje su se prijavile na naš poziv i mi
smo je izabrale da bude naš partner u ovom projektu. Ovaj projekat ima tri oblasti u kojima pomažemo, to je stanovanje, obrazovanje i pravna komponenta, to jest informisanje o pravu na besplatnu pravnu pomoć i podrška kancelarijama za besplatnu pravnu pomoć da pojačaju svoje kapacitete. Ovaj segment obrazovanja zapravo ima nekoliko aktivnosti i jedna od njih je podrška, dodatna podrška deci u obrazovanju. U okviru te aktivnosti smo uspostavili partnerstvo sa dve škole ovde u Smederevskoj Palanci, to je škola Heroj Radmila Šišković i škola Olga Milošević. U školi Olga Milošević je direktor škole, kada smo razgovarali o programu podrške deci, dodatne podrške deci u obrazovanju, izneo pred nas praktičnu ideju, to nije naša ideja, napraviti jedan savremeni digitalni kabinet koji će biti jedinstven u Srbiji, zapravo, onda kada ga otvorimo, nadam se da će to biti uskoro jer su radovi u toku, pri kraju, ajde da kažem, privode se kraju. Ideja je, inicijativa je potekla iz same škole. Znate, ako neko ima ideju i ako je ta ideja dobra i ako će od te ideje imati benefit oni kojima je potrebno, sa kojima mi radimo, ove ciljne grupe o kojima sam ja pričala, sigurno ćemo je podržati. Tada smo razgovarali o iznosima koji su potrebni. Zapravo, i ideja je bila da deo sredstava obezbedi škola, a deo sredstava obezbedimo kroz ovaj naš projekat socijalne inkluzije i da taj način, na taj način napravimo jedan prostor, savremen prostor, gde će svi oni, pre svega deca koja nemaju baš tako jednostavno pristup ovim savremenim alatkama. Nemaju mogućnosti da imaju. Nemaju mogućnosti upravo zbog, pre svega zbog siromaštva, i nemaju pristup internetu. Zapravo imaju jedan prostor u kojem će sa svojim, ajde da kažem, saradnicima, asistentima raditi, pa čak se i virtualno negde ideja povezivati sa nekim drugim školama, sa nekim drugim đacima i razmenjivati neka svoja iskustva, kažem ono virtualno što je, ajde kažem, zbog usled COVID-a negde postao naš savremeni način života, deo našeg života, to online. Naravno, učionice, hoću da kažem samo jedan deo jedne veće priče. Zapravo ideja je potekla od toga da se angažuju dodatno saradnici za inkluziju i obrazovanje. Taj program se zove dodatna podrška deci, dodatna podrška u obrazovanju deci koja su u riziku od socijalnog isključivanja i ispadanja iz školskog sistema. I uglavnom su to deca koja dolaze iz marginalizovanih porodica, generalno. I naravno, jako nam je važno da dobijemo podršku škola, da škole sarađuju, jer bez toga nema ništa. Druga stvar je da sarađuju roditelji, da roditelji prihvate da njihova deca dodaju dodatnu podršku. U tom smislu, mi smo ovde odredili jedan broj, kolike su nam finansijske mogućnosti, jedan broj dece koju možemo podržati, to je broj 40-oro dece i učionica. Sa ovih 40-oro dece radit će 8 saradnika. Mi ih sada, nekako je trend postao da ih zovemo tutori. Ako mogu da ih zovem i dalje tutori, nekako je to nama blisko, ali kažem, to su saradnici za inkluziju i obrazovanje, podršku deci, ali i porodici. Mi imamo situaciju, kako smo došli na tu ideju. Mi kao organizacija dosta radimo u oblasti obrazovanja i uglavnom smo imali period kada smo radili sa pedagoškim asistentima. I negde pedagoški asistenti su imali jedan veliki izazov. Mi ovde, ja kažem, 40-oro dece sa 8 saradnika. To znači da jedan saradnik podržava 5-oro dece. Ali tom saradniku pomaže jedan vršnjak kojeg odredi škola, naravno dobar đak kod kojeg želimo da razvijemo volonterizam, osjećaj za volonterizam, ali isto tako da ga senzibilišemo na to da neko nema jednake šanse i može da pomaže dalje. A jedan pedagoški asistent s druge strane radi sa najmanje 50-oro dece, što je u COVID-u nemoguće.
deca koja žive u siromašnim uslovima nemaju pristup internetu, nemaju ni struju, a kamoli televiziju ili ove nove savremene digitalne uređaje. I onda ta jedna osoba treba da stigne do 50 dece da im podeli štampani materijal, što je nemoguće u jednom danu, a nastava se odvija na dnevnoj bazi. I negde otprilike naša saradnja, opet pominjem, sa institucijama, bilo lokalnim, bilo nacionalnim, pretežno ovde kada govorimo o obrazovanju, to su školske uprave, koje su nam signalizirale da mi zapravo zbog COVID-a gubimo dve generacije dece u obrazovanju, što nije baš i mi smo prosto došli na ideju da uradimo ovo na ovaj način. Nismo jedini koji rade taj program, možda ga radimo na drugačiji način, sigurno ga radimo na drugačiji način nego drugi, sigurno želimo da ono što je inicijativa, ideja škole da odgovori na potrebe dece, podržimo, slušamo šta su nam potrebe svih koji učestvuju, a onda delujemo na ono što će zaista pomoći pre svega deci ovde, onda i njihovim roditeljima, a onda nastavnicima, pa dalje sistemu. Postoji i druge organizacije koje rade slične programe, kažem opet na drugačiji način, slični su i nazivi i sve to, ali onoliko koliko nas ima koji radimo, mi ne možemo i dalje odgovoriti na potrebe. Znači, nisu mogli ni pedagoški asistenti. Mi isto tako, ja kažem, mi radimo sa dve škole, ovde možda ima potrebe u 6 škola, ali mi ne možemo više nego što realno možemo, jer smo ograničeni prvo finansijskim sredstvima. Ali negde vidimo ovaj model kao jednu inovativnu, ne obrazovnu, nego socijalnu uslugu, koju bi zaista želeli da prepozna sistem, da je prepoznaju i lokalne i nacionalne institucije, i da ona postane održiva. Mi ćemo sada na primjeru 3 opštine, 6 škola napraviti taj model, uraditi taj model, učit ćemo jedni od drugih šta je odlično, dobro, šta je to loše, šta treba unaprediti, i napraviti jedan model koji zaista želimo da ispromovišemo kao zaista dobar, i da to postane inovativna socijalna usluga u obrazovanju, koja će negde biti podržana iz nekih drugih fondova, ne samo donacija, koje u ovom slučaju, u ovom projektu dolaze sa strane. Dolaze iz švajcarske organizacije, ajde da to bude negde lokalna, ajde da bude sufinansiranje sa lokalom, pa da onda preraste u finansiranje. Eto, to je negde ideja. To je zapravo škola budućnosti. Sve ovo o čemu ste govorili je škola budućnosti, i taj digitalni svet i uvođenje dece i omogućavanje da se uključe u taj digitalni svet, koliko sam razumela, a da smo mi 3. opština koja sprovodi ovaj projekat, odnosno u kojoj se sprovodi ovaj projekat. Da li imate neku povratnu informaciju od prethodnih opština sa kojima sarađujete vezano za ovaj isti projekat? Da. Mi smo projekat počeli u partnerstvu sa opštinom Raška. Tamo smo nekako, ajde kažem, to nam je bio prvi pilot projekat. Tamo je projekat završen u jednoj školskoj godini, gde je podržan upravo kroz projekte. Nakon te školske godine, prošle školske godine, u ovoj godini je ta opština prepoznala ovo kao uslugu, uvela u svoj pravilnik o dodatnoj podršci, dodatnoj finansijskoj podršci deci sa porodicama sa decom, i iz lokalnog budžeta, opštinskog budžeta, odvojila sredstva iz kojih se finansira rad ovih tutora, saradnika, i oni nastavljaju da rade i ove godine s decom bez nas, bez stranih donacija, samostalno, što je izuzetno dobar primer. S druge strane, urađena je evaluacija kako su deca napredovala. Deca sigurno bolje napreduju u odnosu na ono što je prethodno zatečeno stanje, jer postoje ti merljivi rezultati. Dete bolje čita, dete bolje računa, dete bolje poznaje istoriju, dete bolje poznaje biologiju, jer je mnogo lakše kada jedna osoba pametna, jedan model mlade osobe, kakve mi biramo zapravo, radi s jednim detetom, jedan na jedan, nego jedan na 50 ili jedan na 5.
tu smo negde videli tu individualnu podršku kao jako važno. Druga opština je opština Žabalj, tu takođe radimo u dve škole, ali podržavamo 70 dece. Počeli smo sa 60 preko leta, ali su onda roditelji, kada su prepoznali to kao dobru pomoć, sami krenuli da nam se prijavljuju i zahtevaju da njihova deca budu deo ovog programa. Imamo 10 mladih tutora, tutorkinja, koje rade direktno sa decom, koje sarađuju sa porodicom, i povratna informacija je da od roditelja da im puno znači što neko individualno jedan na jedan radi sa detetom. Deca dolaze u školu subotom. Deca jedva čekaju tu subotu da dođu u školu da se vide sa našim tutorkama. Tokom radnih dana kontaktiraju ih telefonom. Oni pričaju o svim problemima. Oni organizuju druženja, igraonice, radionice. Recimo, kroz projekat smo podelili vaučere za kupovinu školskog pribora, sveske i tako dalje. Oni su zvali tutorkinje da idu s njima u knjižare da kupuju ono što im treba. Kako da kažem, s jedne strane i deca koja pomažu razvijaju svest o tome da postoje druga deca koja nemaju jednake šanse koje su oni imali. Mi tamo imamo uglavnom studente, možda 80% su studenti. A s druge strane, pomoć dobija upravo onaj ko treba. Uslov je bio da porodica sarađuje, potpiše ugovor s nama da će nam pružiti priliku da radimo s njima. Porodica uvek može da otkaže ako ih se ne sviđa, ali mi smo sada došli u situaciju, zapravo u opštini Žabalj se naš projekat završava sa 31. decembrom. Opština je sada to prepoznala zato što je dobila povratnu informaciju od roditelja, od dece i od nastavnika da je to dobar projekat, i sada već imamo predsednika opštine koji razmišlja da to nastavi u sledećem polugođu da finansira kroz lokalni budžet. Što i jeste bila naša ideja. Kada mi odemo, kada se mi kao organizacija povučemo i odemo u drugu opštinu, znači mi idemo dalje, naša sledeća opština je Palanka, naš fokus ove školske godine će biti Smederevska Palanka, a posle neka, nadam se, to će biti do kraja 2022. godine, da, kada se završava projekat. Posle 2022. ja opet kažem, mi bi volili da razvijemo ovaj program i potražimo druge donatore i pružimo šansu i drugoj deci, i naravno ove naše tri opštine izložimo drugima da vidimo kako to može i da li to funkcioniše. Ono što je prevashodno da vi sarađujete konkretno sa roditeljima prvenstveno, i oni odlučuju da li oni hoće da svoje dete uključe u ovaj rad. Kakav je odaziv ovdje kod nas u Palanci što se tiče roditelja i kako je prihvatanje na ovaj način ovog rada? Pa mi smo zapravo tek počeli, mi smo juče imali prvi susret, sastanak sa roditeljima, predstavili im projekat, bar ovde u Palanci, i kažem, ovde ćemo tek videti koliko su roditelji raspoloženi. Ono što smo juče čuli i činjenicu da su već uveče počeli da zovu ovde pedagošku asistentkinju škole Olga Milošević i prijavljuju se, nama je, ajde da kažem, jedan dobar signal. Što se tiče Žablja, ja ću ponoviti da kada je počela školska godina, mi smo celo leto radili s decom, deca su, jako je školski raspust, dolazila u školu i sretala se subotom i sretala se s našim saradnicama, tutorkama. Imali smo 60 dece, a sada, pošto smo isto tako ograničenim brojem na 70, nama se prijavljuju roditelji. Mi sada potpisujemo ugovore, iako nam se projekat za 2,5 meseca završava. Prosto roditelji, kada su čuli i saznali malo više o toj priči, o tom programu, prosto žele da njihova deca budu deo projekta. Mi svakako planiramo da organizujemo u decembru kao završni, to nam je jedna od aktivnosti projekta ovog apela koji radimo u Žablju, u decembru planiramo da organizujemo konferenciju gde ćemo pozvati sve one koji su zainteresovani da čuju nešto više o tom modelu, odnosno čuju o iskustvima koje imamo u ove tri opštine. Mislim da je to moment kada želimo da dovedemo i da kažem nacionalni nivo, relevantno ministarstvo da prepozna, to jest ministarstva,
da ovo prepoznaju kao dobar program. Ali ne želimo mi da pričamo o tome šta smo zamislili, treba da pričaju porodice, roditelji, treba da nešto kažu deca, treba da kažu mladi tutori, vršnjaci, treba da kažu saradnici koji su angažovani, neka svoja iskustva i prosto da prikažemo rezultate napredovanja deteta od momenta kada je postalo deo projekta do momenta kada se projekat završava. I želimo da institucije prepoznaju to kao nešto što će primjenjivati u budućnosti i finansirati. Da, i ne samo to, znači da se pomaže što se tiče obrazovanja, ovdje se pomaže i što se tiče zapošljavanja, jer mnogo mladih ljudi koji su u svojoj struci i pedagozi i koji su završili verovatno fakultete su uključeni upravo u ovaj projekat kao tutori, što je na značaju i što se tiče zapošljavanja. A vi ste kao organizacija uključeni upravo i za neke, mislim možda kroz neke različite projekte gdje omogućavate zapošljavanje mladih. Tako je. Kada smo, uzet ću primjer Smederevske Palanke, mi smo pozvali mlade ljude na predlog naših partnera. Partneri su nam dve škole, partneri su nam Centar za socijalni rad i opština. Mi smo njih pozvali da nam predlože saradnike. Naravno, mi ne dovodimo saradnike iz Novog Sada, mi saradnike angažujemo lokalno. Tu gde radimo, tu su naši saradnici i oni pružaju pomoć. Nažalost, opet kažem, nažalost, ja sam bila član, to jest predsjednik te komisije koja je vršila izbor, samim tim što koordiniram projekat, tu mi je bilo mesto. Ono što je mene jako razočaralo je što je puno mladih ljudi nezaposlenih. I oni su ovaj projekat bi trebao da im bude kao, da kažem, neko dodatno angažovanje, ali njima je ovo osnovni posao. Osnovni posao u svakom slučaju. Nažalost, da. I naši ovde, 8 mladih ljudi, su ljudi koji su nezaposleni. Kriterijum kada biramo naše saradnike je uvek da gledamo da to budu ljudi, da budu podržani ljudi koji su nezaposleni. I da prosto, prvo oni moraju sebe da pronađu u ovom modelu, ali šta to za budućnost znači, gde mi vidimo održivost? Ako sama opština, sam lokal, Centar za socijalni rad prepoznaju ovo kao uslugu, oni će omogućiti upravo i tim mladim ljudima, ajde da stavimo po strani benefit roditelja i dece i škole i nastavnika, oni će podržati i te mlade ljude koji će imati zaposlenje, a radit će jedan, ajde da kažem, humani posao od srca. Naravno, oni su finansirani za taj deo rada svog. Dakle, oni su za sada iz projekta. Tako je, za sada iz projekta. Da. Jedan od velikih projekata, mogu reći slobodno da je veliki, je voda koju dobija selo Primorice. Ovo je urađeno kroz ovaj projekat preko vaše organizacije. Eto, ja bih samo htjela da znam kako se prepoznala ta potreba, kako je krenula misija ovog projekta. Eto. Da, ono što još pored obrazovanja radimo, ja sam spomenula unapređenje uslova stanovanja. Kroz ovaj projekat nam je zapravo omogućio da mi upoznamo potrebe u opštini Smederevska Palanka i negde radeći ovaj projekat mi smo u jednom momentu pozvani od Generalnog sekretarijata Vlade Republike Srbije da budemo partneri na infrastrukturnom projektu zbog toga što imamo bogato iskustvo u tim infrastrukturnim projektima. Mi smo pozvali 25 lokalnih samouprava da vidimo gde su potrebe, da li se negde može dovesti voda. Otkud taj projekat, to je bio takođe odgovor na COVID. Znači, nemačka organizacija GIZ, Kancelarija za nemačku saradnju u Srbiji, je kroz vladu, vladino tim za socijalno uključivanje, SIPRO tim, zapravo organizovala, to jest obezbedila finansijska sredstva da se u roku od 6 meseci uvede voda u naseljima gde voda ne postoji radi ublažavanja mera COVID-a.
Ovo je jedna od četiri aktivnosti koje se sprovode. Zašto i kako Smederevska Palanka? Zato što je nas vlada poznala kao partnera, pozvala opština Smederevska Palanka je naš partner i naravno mi ćemo prvo pozvati, da kažem, naše opštine, naše partnere i pitati da li vi negde imate problem sa vodom. Tu je pre svega naša i saradnica i, ajde da kažem, i aktivistkinja što se tiče rada sa romskom zajednicom Zdravka Simić pomogla. Znači, ona je bila naš prvi kontakt. I ono što je odmah, naravno, nama treba neko ko poznaje probleme i ko će ih izneti. Mi znamo da postoje fondovi, postoje sredstva koje rešavaju određeni problem, a oni znaju gde je problem. Nije bilo sumnje, ona nam je odmah rekla, nema vode u selu Pridvorice. Pozvala je direktora vodovoda, ja moram i tu da pohvalim izvanrednu saradnju, neko ko se javi popodne, ima informacije, naravno da je već spreman da odgovori na ovakav jedan poziv i kažem, odmah smo uključili, to jest vodovod je odmah uključio inženjere da se proračuna koliko bi koštao takav jedan poduhvat da 170 porodica u selu Pridvorice dobije pijaću vodu jednako kao što ima i imaju i građani Smederevske Palanke. Jedan od infrastrukturnih projekata koji je jako neophodan što se tiče tog dela, jer je to bilo poplavljeno područje i potpuno sam upoznata sa tom situacijom, tako da je ovo zaista nešto što je, što se tiče vaše organizacije, veliki poduhvat za jedno mesto, Prigradsko. Pa da, ali naravno, ajde da... u saradnji sa opštinom i to je potpisan tako projekat kada je, tako je neka... kada se očekuje neki završetak te realizacije, da li postoje, znači, neki datum? Da, rok za implementaciju postoji, kraj projekta je 31. decembar, ugovori, opet moram da kažem da je opet opština Smederevska Palanka jedna od 8 lokalnih samouprava, da je selo Pridvorice jedno od 17 naselja, odnosno lokacija koje podržavamo, ali najveći fondovi su tu uloženi jer je najzahtevnije područje i najviše porodica će biti podržano. 14. jula je potpisan sporazum o saradnji sa generalnim sekretarijatom vlade, nama kao partnerom i opštinom Smederevska Palanka o sprovođenju ovog projekta. Nedavno je, otprilike pre dve nedelje, potpisan ugovor sa vodovodom. Vodovod je odgovorni izvođač radova i oni su već počeli. Trećina posla je već urađena, znači jedna trećina vodovodne mreže je već izvedena i nastavljaju se radovi čim vreme dozvoli. Sada smo imali jedan kišni period. Radovi se nastavljaju i naravno 31. decembar je moment kada će sve biti kompletno završeno. Ljudi, porodice, njihova domaćinstva priključena na ovaj sistem koji se sada gradi. Postoje neki uslovi koji uslovljavaju građane da se priključe? Ali, da, negde oko polovina od ovih koji odlučuju da neko može ili ne. Svi mogu da se priključe, jedini uslov koji moraju da ispune oni koji nemaju legalno izgrađene objekte, uknjižene u katastar, oni će morati da podnesu prijavu ukoliko već nisu. Dosta njih je podnelo prijavu u opštini i dosta njih je svesno da ukoliko ne podnesu prijavu za ozakonjenje svojih objekata neće moći da izvrše priključak tada, se priključe, možda naknadno kada to naknadno, da, ali mi smo, da kažem, reagovali na vreme. Mi smo još tokom leta u avgustu imali sastanak sa meštanima sela Pridvorice, svima smo objasnili, bukvalno su nam iz opštine, iz odjeljenja za urbanizam izvukli liste onih koji imaju uknjižene, to je polovina od ovih 170, i liste onih koji nemaju uknjižene objekte i mi smo ih prosto ohrabrili, motivisali da odu u kancelariju opštine. U vremenu sve završi. Tako je, makar da podnesu prijavu i pokrenu postupak,
Ono što je benefit svih tih 170 porodica, iznos od 37.000 dinara koje bi oni morali da plate za priključenje, je zapravo dobijaju kao donaciju kroz ovaj projekat. Znači, oni neće morati da plate taj priključak koji bi inače kao građani platili, ali s druge strane, taj iznos mogu upravo usmeriti da ozakone svoje objekte. Tako da, ajde da kažem, osim vode koja je i život i negde ustavno pravo, da kažem, dobijaju i mogućnost da urade još nešto, da, ajde kažem, obezbede pravnu sigurnost svojih stambenih objekata. Da, da ozakone ono što imaju svoje. Mnogo je projekata koje radite, i samozapošljavanje, i sve ove pomoći, sve ovo što ste naveli. Kako sad u vreme COVID-a, šta je sada nešto vaša neka ciljna motivacija, gde i šta treba pomoći? Da, mi na sreću imamo takav tim koji bez obzira na, pazite, i nas zakače, da kažem, nismo ni mi imuni na pandemiju i na virus, ali mi se lako organizujemo, uvek imamo neki plan u pozadini kada i kako da uskočimo. Mi ovde u Smederevskoj Palanci, i ono što je jako bitno je da je opština imala tu jednu osobu, jednog pokretača koji je rekao pre par godina, bilo bi dobro da EHO kao organizacija bude u Smederevskoj Palanci. Nama je to bilo dovoljno. Nama je bilo dovoljno da se opština javila na naš projekat socijalna inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji i postala deo jedne od 11. Posle toga je krenuo drugi projekat, kažem, prvi projekat finansira HEXEPER, švajcarska organizacija, drugi projekat se finansira iz fondova Nemačke ambasade, treći projekat koji radimo je podrška mobilizacije romske zajednice, koji zapravo će pružiti podršku lokalnom udruženju, romskom udruženju, da unapredi svoje kapacitete kako bi lakše funkcionisao, radio sa zajednicom, i da kažem, socijalna inkluzija, voda, podrška osnaživanju mobilizaciji romske zajednice, i ne mogu da se setim da li imamo još nešto. To je deo ovog projekta socijalna inkluzija. Kažem, doneli smo mnogo stvari. S druge strane, bilo koji novi projekat da se pojavi, saradnja s opštinom nam je bitna. Mi ćemo uvek dati prioritet onoj opštini gde smo imali dobru saradnju i uradili lepe projekte, jer na kraju i donatori žele rezultate. Što se tiče ublažavanja mera COVID-a, naravno nije nam lako, ali kada vidimo kako naši sugrađani žive, onda nam je motivacija to što smo u poziciji da pomognemo. Mi ovde, pored obrazovanja i pored te vode o kojoj govorimo, mi kroz projekat socijalne inkluzije za 15 porodica unapređujemo uslove stanovanja kroz ugradnju toaleta, kupatila, odnosno uspostavljanje higijenskog minimuma. Hoću da kažem da su to porodice koje u 21. veku u svojim objektima nemaju kupatila. Nažalost, mi možemo kroz ovaj projekat pomoći samo 15 porodica. Potrebe su mnogo veće, ali toliko smo mogli. Smederevska Palanka kao opština iz svog budžeta finansira podršku za 5 porodica, a kroz naš projekat se finansira 10 podrška za 10 porodica. Trenutno u ovom momentu mi smo kod vodoinstalaterskih radova u objektima i trebalo bi do kraja godine da ovih 15 porodica imaju toalete onako kako zaslužuju. Jedan broj tih porodica je iz sela Pridvorice, koji upravo žive i bez vode, pa logično je ako nemaju vode, logično je da nemaju ni toalet, ali danas dolaze dve stvari kod njih, i voda i, da kažem, normalni higijenski uslovi kako zaista zaslužuje jedna porodica koja žive u 21. veku. Pored pomoći vezano za vodu, i radite i za ozakonjenje objekata u Smederevskoj Palanci u Kajmačalanskoj ulici. Koliko je tih porodica koje su u tom programu? Mi kroz ovaj projekat stambene podrške, opet kažem, projekta socijalna inkluzija, smo zaokružili jedno naselje, to je ulica Kajmakčalanska, kogod tu živi, to su uglavnom romske porodice,
koje pre svega ni ne poznaju procese i postupke, drugo, objekte su gradili nezakonito zato što je pribavljanje dokumentacije dosta složen postupak i nekada ljudi prosto ni ne znaju, a s druge strane košta, pa upravo iz pomenutog siromaštva i tog života na ivici egzistencije prosto nisu imali mogućnosti da ulože i u ono što se zove administracija papiri. Na području Kajmakčalanske mi ćemo podržati 50 porodica u postupku ozakonjenja stambenih objekata, isključivo stambenih objekata, kako bi oni imali pravnu sigurnost da njihove kuće, da njihove domove koji su im jedini, u budućnosti ne može niko da na bilo koji način ukloni ili poruši ili kako već to ide po postupku, a s druge strane oni će lakše jednom kada imaju ozakonjen objekat, dobijaju adresu, dobijaju prebivalište i lakše pristupaju socijalnim uslugama. Ono što mi finansiramo je izrada izveštaja o zatečenom stanju, koje najčešće dosta košta, ono je negde u proseku od oko 35 do 40 hiljada dinara, ajde da kažem za objekte do 100 kvadrata, a u tolikim objektima i žive uglavnom najsiromašnije porodice, i naravno dobit će pravnu podršku našeg pravnika koji će ih usmeravati na koji način da rešavaju imovinske odnose, koji su nekako najveći problem. Kažem, postoji nešto što je za porodice skupo, postoji nešto što oni ne znaju, mi smo nekako spojili te dve stvari i ovde konkretno u ovom naselju u ovoj godini i tokom sledeće godine ćemo ih voditi kroz proces dok oni svoje objekte ne ozakone, ne uknjiže u katastar na svoje ime i onda će naravno lakše pristupati i nekim drugim vrstama pomoći i nekim drugim. I kada neke druge organizacije dolaze da pomognu na unapređenju uslova stanovanja, svi traže da objekat bude legalan i tek onda će dobiti neku drugu. Oni mogu da predaju da i ostvare neku mogućnost. Uključujući i nas, kada sam govorila o ovih 15 kupatila, znači mi smo isto tako tražili vlasništvo, tražili legalnost da bi krenuli sa donacijom u građevinskom materijalu. To će tražiti i komesarijat, to će tražiti i opština, to će tražiti i svaka druga nevladina organizacija koja dođe, tako da je višestruka korist, ali prosto kažem, ljudi zbog siromaštva nemaju para za ove izradu te dokumentacije i drugo ne znaju kako da reše imovinski odnos jer su te kupovine najčešće bile bez ugovora ili sa ugovorima koji opet zbog koštanja nisu bili propisno overeni. Situacija je tako kakva je. Siromaštva je puno. Trenutno problem sa COVID-om, sva neka budućnost naša je onako, da kažem, maglovita, prosto da. Ne znamo kuda sve ovo vodi. Kakva je neka vaša poruka za kraj? Pa nekako da vam kažem, ajde da svako neko od nas... Neko ohrabrenje kroz da, vas. Da, pre svega kao pojedinac, ajde da mi uradimo od nas onoliko koliko možemo, koliko nam je moći dala, evo, u mom slučaju organizacija, u slučaju mojih saradnika isto tako ova organizacija, ali ajde da i mi kao ljudi nekako shvatimo da nemamo svi jednake šanse u životu i da pomognemo onoliko koliko možemo. Neka su to i mali koraci, neka je to i malo, ali je korak napred. I za sve ovo, koliko sve nije lako, da prosto onaj koja toliko malo ima ili da kažem koliko je to siromaštvo može biti veliko, da shvate da nije sam. Naravno, bar porodice s kojima mi radimo, mi i dan danas i one kod kojih smo radili pre 10 godina možemo da se vratimo, imamo, nisu to za nas više ni korisnici ni porodice, to su naši prijatelji, da. Da, i zaista ovaj posao, ako sve stavimo po strani, ako nemate srca da ga radite, onda bolje da ga ne radite. Onda se samo sklonite, ima ljudi poput nas koji zaista hoće i zaista bez ikakvih drugih namera žele da priđu čoveku kao čovek i pomognu. Hvala vam na ovom razgovoru. Bila je ovo Slađana Jovanović, predstavnik ekumenske humanitarne organizacije u Novom Sadu. Zdravko, na mnogim poslovima si uključena, poslovi personalnog asistenta već dugi niz godina u opštinskom veću, a
ovaj zadnji projekat, a što se tiče uvođenja vode u selu Pridvorice, ipak si tu i jedna spona koja je ovde bila važna i u ovoj odluci. Kako si prepoznala ovu potrebu sela Pridvorice? Tako je, pošto radim već niz godina, 10-11 godina radim sa romskom zajednicom, prepoznala sam potrebe zajednice. Najbolji odgovor na sve ove projekte i na ovo što se dešava i aktivnosti je odgovor zajednice. Ako su potrebe građana i stanovnika da se danas uradi jedna ulica, na tu potrebu treba odgovoriti. Ako su potrebe stanovnika da se uradi zapošljavanje, na to treba odgovoriti. Potrebe sela Pridvorice jesu bile vode. Godinama, niz godina nije bilo mogućnosti da se ostvari, da to ljudi dobiju vodu. 21. vek, ljudi nemaju vodu, imamo romske zajednice koje nemaju ni struju. Znate, jako je važno da prepoznamo koje su potrebe svake porodice, svakog pojedinca, svakog člana, svakog građanina opštine Smederevske Palanke. Kao član veća došla sam na ideju da učestvujem u nekom istraživanju tokom COVID-19. Nisam odmarala, nego sam tražila saradnike da odgovorimo na COVID-19, da pomognemo građanima. Prvenstveno, pošto se bavim romskom zajednicom, a i ostalom stanovništvu. Učestvovala sam u istraživanju UNHCR-a, to jest Ujedinjenih nacija, koje su po standardno naselju u Smederevskoj Palanci, opština Smederevska Palanka, i gde su najveće potrebe. Tako da je tu već prvi korak odrađen, da je zabeleženo da selo Pridvorici, druga sela i romske naselja nemaju vodu. Kao odgovor na COVID-19, šta nas je zadesilo. Ta su neka istraživanja otišla dalje. Nakon Ujedinjenih nacija otišlo i na generalno sekretarijat Vlade Republike Srbije i prepoznali smo šta je prioritet. U jednom danu se pojavi poziv koleginice iz ekonomske humanitarne organizacije potrebe koje su stanovnika opštine Smederevska Palanka kao odgovor na COVID-19 pandemije. Ja sam rekla su potrebe vode. Na taj odgovor došla je tako ideja i do ovog projekta. Znači, selo Pridvorice je dobilo vodu, mene kao neku kontakt osoba, zajedno sa opštinom Smederevska Palanka, došli smo na ideju, realizirali smo zaista ovaj projekat, započeli za vodu. U saradnji sa EHOM, to jest Ekumenskom humanitarnom organizacijom, prepoznali smo da u romskim naseljima nema kupatila. Ljudi prosto u 21. veku nemaju vodu, ali nemamo ni kupatila. Hoćemo da dete dolazi u školu, hoćemo da pazi tokom časa, hoćemo da prati rad na času, a onda zameramo jer deca romska, kaže, slabije napreduju. Slabije napreduju, deca nemaju osnovne potrebe, struju, vodu, toalete. Nemaju hranu. E kad sve namirimo te uslove u kojima živi siromašna zajednica, mi ćemo namiriti potrebe deteta, a i same porodice, i dete će da ima bolje postignuće. To vam govorim iz aspekta rada pedagoškog asistenta. Ja kao pedagoški asistent u svom iskustvu, 11 godine rada skoro, znam koje su potrebe te dece iz romske zajednice, ali znam potrebe druge dece iz kojima dajem dodatnu podršku, pružam deci i porodici. Tako da znam odgovore, kako da vam kažem, zajednice s kojima ja trenutno radim jeste romska zajednica, jer se tu najčešće nalazim. I saradnik sam bila nekada i u nevladinom sektoru, sad sam saradnik i na drugim projektima, pri drugim organizacijama, jer želim da pomognem i unapredim životne uslove zajednice. Nije samo jedne zajednice, selo Pridvorica, 12 romskih porodica dobija vodu i priključak za vodu. Ali još 168 porodica koje nisu iz romske zajednice, već većinske zajednice, dobijaju pristup vodi. Hoću vam reći da ne brinem samo u romskoj zajednici, nego i širog aspekta. Želim da podržim sve građane, mislim, koliko su u skladu sa svojim mogućnostima i svojim resursima koje ja imam. Želim da svoje poznanstva iskoristim da omogućim ljudima i poboljšam životne standarde, to jest uslove života. Svakako i vodovod koji je izašao u susret i da tako već je. Na prvu tvoju inicijativu je krenuo u sve ove radove. Šta je to nešto što bih još u narednom periodu, gde vidiš neku mogućnost, gde vidiš neku ciljnu grupu ili neku potrebu vezano za neku mogućnost rada i upliva u neki novi projekat? Pa evo, prvo da se zahvalim zaista opštini Smederevska Palanka, čiji sam i ja većnica, član veća, i da se zahvalim Centru za socijalni rad, školama, vodovodu, koji su doprineli da zaista ostvarimo ovakve projekte koji će ljudima dati poboljšanje životnih uslova.
to je zaista važno, ovaj, jer da nismo imali saradnju ni međusektorsku, mi ništa ne bismo ostvarili. Zaista su prepoznali to. U budućem periodu šta je važno? Ono što je važno istraživati, znači uraditi neke upitnike, SWOT analize, potrebe na odgovor na COVID-19, trenutno što se tiče oblasti obrazovanja, jesu učenje pomoću novih aplikacija, digitalnih sredstava, omogućiti deci da nauče kako da upravljaju digitalnim sredstvima i nekim aplikacijama ako budemo i nastavili dalje online nastavu. Sljedeće jeste obuke za preduzetništvo i samo preduzetništvo, zapošljavanje. Zapošljavanje Roma i drugih marginalizovanih grupa je prepoznato nešto pre COVID-a, od 2018. započeti su neki projekti i izrada nove strategije koje je u pitanju od 2021. do 2030. Ja sam član radne grupe Ministarstva prosvete ispred Saveta Romske nacionalne manjine da unapredimo uslove obrazovanja i da damo predloge kao saveti Romske nacionalne manjine, ali smatram da trebamo u strategiji se aktivno uključiti za oblast zapošljavanja, jer računam, sve marginalizovane grupe, znači siromašni, žene sa sela, samohrani roditelji, romska zajednica, mladi, starije žene preko 50 godina, treba da se angažujemo raditi. Da li je to socijalno preduzetništvo kroz vidu socijalne zadruge, da li treba da rade pri kompanijama, da sarađujemo sa kompanijama, da edukuju, kao što smo radili sa nemačkom organizacijom GIZ za obuku zavarivača, ja kao saradnik sam bila, mi smo prošli 42 zarivača iz romske zajednice su prošli obuku. Od tih 42 zaposleno je bilo 38. Te godine kad smo započeli projekat. Zato je važno da kompanije odgovore. Jako je važno da mi kad obučimo nekog i kada ga uključimo u tu edukaciju koju prođe kroz preduzetništvo ili zapošljavanje, da ta osoba bude i zaposlena. Da se angažuje. Dobro, su ta kompanija prepoznana, znači... Da kompanije prepoznaju. Radimo na tome da kompanije, radimo razgovore s njim, da prepoznaju važnost oblasti zapošljavanja marginalizovanih grupa. Jer benefit zaista od Vlade Republike Srbije dobijaju kompanije i preduzeća. Upravo to, mislila sam na neke stimulacije koje oni koriste prilikom zapošljavanja tih osoba. Tako je, zaista. Svaka kompanija treba da prepozna tu mogućnost. Institucije, kompanije, ustanove, dobiju mogućnosti zaista ako zaposle osobu s invaliditetom. Marginalizovane grupe gdje piše romske nacionalne manjine, zato svi na Zavodu za zapošljavanje izjašnjavaju onaj upitnik da li ste romske nacionalne manjine, jer ima benefit kompanija i sam korisnik ima benefit pri zapošljavanju. Zato je jako važno da prepozna, mislim država je prepoznala i trebamo iskoristiti to. A što je nešto za mlade ljude koji prosto eto, su bez posla i u čitave ovoj situaciji, da tako kažem, je. I besparici. Jeste, tako je. To eto, mogu napomenuti, iz romske zajednice 2011. smo imali 5 studenata, sad imamo 18 studenata, od toga 5 završenih. Znači da smo napredovali, imamo veća postignuća u obrazovnom sistemu, što sada kad završimo škole i fakultete, znači šta je sljedeće zapošljavanje. Te ljude moramo negdje angažovati, moramo ih uključiti da budu deo društva, jer dali su sam doprinos tokom obrazovanja, znači moramo odgovoriti na to. U saradnji sa predsjednikom opštine Smederevska Palanka, u saradnji sa savjetima nacionalnih manjina kao njihov saradnik, znači ja smatram da možemo naprediti i zaposliti i angažovati te mlade ljude. Biće sigurno novih konkursa jer očekujemo da ja učestvujem u raznim radnim grupama na nacionalnom nivou koje mogu da unaprede život standarda romske zajednice. Tako da mogu dati doprinos tu u izradi strateških dokumenata, a inače kao član veća radim na izradi nove strategije od 2021. do 2026. za opštinu Smederevska Palanka, gdje ćemo predvidjeti kao oblast zapošljavanja sljedeći važan korak i oblasti unapređenja stanovanja romske zajednice u Smederevskoj Palanci kao nešto dva važna segmenta gdje ćemo uložiti veći napor i rad sa zajednicom. Budući da učestvuješ od samog početka u inkluziji i u obrazovanju u predškolskoj ustanovi, znači i u uvođenju mnoge dece koje su bila van
sve ove priče od početka do sada, koliko je taj pomak veliki u romskoj zajednici, koliko se primećuje taj pomak i koliko roditelji više usvajaju sve te odluke da dete pohađa i predškolsko i školu, za razliku od ranije, budući da znamo da Romi se i ranije, Romkinje udaju ranije, da je to veliki broj dece, da prosto nisu pohađala nastavu ili već kako je to bilo neregulisano u onom periodu, kako to izgleda sad? Pa sada jeste promenjeno, znači za 10 godina, jeste 10 godina radnog staža, znači u obrazovnom sistemu u predškolske ustanove uzrasta dece od 3 do 5 godina je bilo uključeno jedno dete, kad sam započela svoj rad 2011. 2014. smo i 2013. imali projekat Dijelis obrazovna inkluzija Roma, gde smo decu uključivali u obrazovni sistem, ali nije bio dugoročan cilj, jer nismo imali ni pedagošku asistenciju u vrtiću, nismo imali ko će to pratiti, mentorisati dalje, i roditelji nismo nastavili ka roditeljima materijalnu podršku koju su imali tada, užine i besplatan boravak i tako dalje. Međutim, pošto je opština Smederevska Palanka, od 2018. ili 2019. je započela projekat da deca koje su iz siromašnih zajednica, doneli su odluku da mogu besplatno pohađati dnevni boravak, znači dovoljno je da donesu rešenje o MOP-u, o socijalnoj podršci, da primaju, da imaju ta primanja, ne samo romska zajednica uopšteno, imaju pravo na besplatan boravak. Znači sad imamo tu odluku opština Smederevska Palanka i imamo mogućnost od donatora da ih podržimo za školski pribor. Dakle, opština Smederevska Palanka kroz lokalni akcijni plan podržava veliki broj dece iz romske zajednice za pribor, gde će naredne godine i za udžbenike podržavati. Tako da mislim da dosta mogu dece biti uključeno potpuno besplatno u tom najvažnijem segmentu od 3 do 5 godina i od 5 do 7 godina, gde deca stvaraju ličnost i razvijaju svoje ličnosti, što će im biti važno za budućnost. Znači, ta deca će imati potpunu podršku, znači i od opštine i od same zajednice, od građana. I sada imamo 23 deteta, od toga 17 deteta redovno pohađa rani razvoj uzrasta od 3 do 5 i po, i imamo 27 učenika pripremnog predškolskog programa, 27 dece pripremnog predškolskog programa. Znači, na nivou pratići za 10 godina mi smo uvijek imali prosek od 20%. Tako je. Uključenje. Tako je. Pripremnog predškolski program potpuno su deca u obrazovnom sistemu. Od 2012. se nisu osipala. Jedino ako se radi preseljenje, znači, i promene mesta boravka, prebivališta. Ili povratnici azila da povremeno idu u inostranstvo, ali se opet vraćaju ovde i deca su u obrazovnom sistemu. Što je važno, da su organizaciju Centar za razvoj romske zajednice Marodrom prepoznali, Centar za socijalni rad prepoznali, da se jave kad se vrate iz azila kao povratnici po readmisiji, tako da deca automatski se uključuju u obrazovni sistem, znači deca nisu van obrazovnog sistema. Znači od 2012. do 2021. znači možemo reći, u slučaju da se deca presele ili razbole, znači tada nam nema redovno pohađanje ili deca nisu deo obrazovnog sistema. I to je zahvaljujući naporu rada kako civilnog sektora, tako institucija i ustanova. Znači, važna je ta međusektorska saradnja da bi dobili rezultat i dobar ishod kako za porodicu, tako i za instituciju, jer je važno da u obrazovnom sistemu imamo i veći broj dece. Kako je važno za samu školu i za predškolsku ustanovu povećan broj grupa, tako je važno i za porodicu da bude deo obrazovnog sistema. Dobro, ali i sami roditelji su uključeni u tu edukaciju. Tako je. Znači, roditelji imaju radionice. U edukaciju kako bi sve ovo bio proizvod, yes, da kažem, nekog uspeha, yes, što se tiče i same te preškolske dece i uključenja. Yes. Upravo si uključena i na projekat u osnovnoj školi Olga Milošević vezano za tutorijal, odnosno tutore, i za zapošljavanje mladih osoba koje će biti kroz svoju asistenciju uključeni u ovaj projekat, a tako isto i pomoć baš upravo tim licima koji su iz tih da kažem, možda i siromašnijih ili više brojnih porodica koje ne sustižu uspeh u školi, i onda tako da u principu bi ovo bila neka dopuna i rad sa njima koji bi doprinao upravo nekim boljim rezultatima. Ja kao pedagoški asistent, tutor i tutorstvo vidim kao pomoć
lično pedagoškom asistentu u školi i deci. Zašto je važno? Ja kao pedagoški asistent daću sve informacije tutorima da bi mogli da raspolažu portfolio porodice. Da znaju s čim se porodica suočava, kako prići u porodici, kako razgovarati s detetom, jer ja za 10 godina radnog staža imam zaista veliki portfolio svake porodice, svaku porodicu znam s kojom radim i pružam deci dodatnu podršku, tako da ih mogu im dati inpute. Sve inpute će njima biti važni da bi imali dobar output na kraju toga, da vidimo koji je taj rezultat rada tutorstva. Što se tiče drugog, u što sam uključena kao pedagoški asistent, to je klub učenja, digitalni klub učenja, gde je pomoću jačanje digitalne kompetencije kod učenika, gde ja radim sa nekoliko učenika kako mogu da prevaziđu, da se uklope, da nauče pomoću online nastave, kako da rade domaće zadatke, koje su važne aplikacije za njih, kako da upravljaju digitalnim uređajima, tako da sam ja kao pedagoški asistent preko osnovne škole jačanje digitalne kompetencije uključena kao pedagoški asistent i sam pedagog, stručni saradnik. Uključena sam na drugim projektima kao istraživač za novu strategiju koja se radi, koliko možemo doprineti Romima na nacionalnom nivou, koje su potrebe, odgovoriti na potrebe, jer sada koja je trenutna situacija, odgovor na COVID-19, pandemija COVID-19, da su ljudi vrlo malo imaju ta primanja. Znači, sem socijalne pomoći, oni su zarađivali pomoću sekundarnih sirovina, zarađivali su baveći se muzikom, svirali, baveći se trgovinom na pijaci, sad su ostali bez posla i zato je važno odgovoriti na te potrebe građana, kako iz romske zajednice i drugih marginalizovanih grupa, šta je to što možemo na nacionalnom, kao član Saveta romske nacionalne manjine, pomoći učešćem u radnim grupama, kako možemo doprineti strateškim dokumentima, a svaki strateški dokument koji je na nacionalnom svodi se i na lokalni nivo, jer taj strateški dokument je važna stvar koja može da unapredi život zajednice, da nije samo živa reč i da je obećanje, nego da zaista možemo da promenimo životne standarde ljudi koji žive na margini društva.